Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u vikend izdanje vaše omiljene emisije o poznatima WhatsApp. A za vas izdvojili smo ove priče koje gledamo u nastavku. Prijović nastavila je svoju koncertnu turneju. Tokom tri večeri u dvorani Zamet u Rijeci, publika je u glas pevala s Aleksandrom od momenta kada je ona izašla na bini. A tokom treće večeri specijalni gost bila je pevačica Sandra Afrika, koja je svojim izdanjem mnogi ostavila u šoku. Dobroveče, Sandra. Dobroveče. Dobrodošla u Rijeku. Hvala. Reci nam kako se osjećaš povodom koncerta Aleksandre. Hrvatska publika te voli kao i dijaspora. Da. Pa dobro, ja sam dugo godina generalno u Hrvatskoj, tako i u Rijeci, tako da nije mi prvi put. Jel? To svi znaju i nekako što se tiče tog dela, jel te, navikla sam, jel tako? Naravno, drago mi je zbog koleginice, zbog Aleksandre, ja jako volim. Tako da i eto, ovom prilikom sam se odazvala i tu sam da je ispoštujem maksimalno. Super. Pripremaš novi album. Tako je. Da, novi album je pa bukvalno već gotov. Još samo da se te pesmice sve onako poređuju kako treba. I još neki spotovi malo da se onako dorade i da se sve spakuje i za nekih mjesec dana da ugledaju svjetlost dana. Ali će možda biti neki duet iznenađenja? Biće i duet iznenađenja. Napravit ćemo veliku promociju. Tako da obećavam onako nešto što se do sad nije vidjelo i nešto što je da kažem malo drugačije, što i kod mene, a i inače. Tako da jedno čekam iskreno da izađe. Sve to ima dosta pesama, tako da mislim da će moja publika uživati. Stvarno sam se namučila dok sam uradila album. Neko radi po godinu dana i više. Ja sam ga uradila pa za nepunih 7 mjeseci. Baš sam onako što se kaže dala gas i nekako se baš potrudila. Dan i noć sam bila u studiju, pevala pesme, dan i noć su se snimali spotovi. Tako da, eto što se možda malo vidi, umor, ali dobro, vredeće stvarno i vredelo. Sada kada čujem šta sam sve i kako odradila, jako mi je drago i ponosna sam na sebe. Bravo, da li planiraš možda neku turneju posle albuma ili će Mikiša da doveze jahtu do Hrvatske? Da. To će sve on da skocka kako treba, mislim kao i svake godine. Tako da bit će tu gužve kako god što se tiče posla, kako god da okreneš. Opet meni nema odmora ni ove godine, ni ovo leto. Toga sam svesna, to sam donekle i navikla. Tako da nije mi da kažem neki problem. Ja volim da radim, radnik sam, tako da bit će odmora. Ima vremena kada će se i odmarati. Koga bi možda ubacila na svoju jahtu, a koga izbacila? Aha, dobro pitanje. Pa ima i dosta koje bi primila na broda, ima dosta, to jest nema dosta, jako je mali broj koga ne bi, tako da, ali to ćemo drugom prilikom o tome. Dobro. Sada sledi izveštaj sa društvenih mreža. Dok se u porodičnoj vili Ražnatovića proslavljao prvi rođendan malenom Krstanu, tetka Anastasija delila je fotografije iz Milana. Naime, imala je neodložne poslovne obaveze i zbog toga nije mogla da dođe u Srbiju. A u Milanu pridružio je se najbolji prijatelj Stevan Radivojević, koji je naravno prvi podelio fotografije sa Anastasijom. Popularni glumac Miloš Biković u prethodnom periodu radio je na jednom jako važnom projektu.
Sada kada je sve završeno, javno je predstavio o čemu se radi. Naime, osnovao je fondaciju koja će biti posvećena mladim talentima u Srbiji. Kako kaže, želi da pruži podršku sjajnim polaznicima jer su oni ti koji stvaraju budućnost. Nedavno je započeo pilot projekat koji će obeležiti ovu godinu, kako njemu, tako i mladim učesnicima, kojima će ovo biti ozbiljan temelj za sve što dolazi. Na zatvaranju ovogodišnjeg Beogradskog Fashion Weeka bilo je dosta poznatih ličnosti. Među njima i Kristina Kija Kockar, koja je podelila fotografije sa ovog događaja na svom Instagram profilu. Nosila je majicu sa zanimljivim natpisom koji možete videti. Za one koji ne znaju engleski, poruka glasi: "Ovi muškarci pokušavaju da me ubiju." Šta znači ova poruka, verovatno samo Kija zna. Napravila je par fotografija sa prijateljima koje je srela. Među njima bila je pevačica Goca Tržan, a ispod fotografije sa Gocom Kija je stavila opis: "Nema ništa lepše nego spontane slike i reakcije. Trenutak kada smo Goca i ja ugledale Leontinu." Reper Mihajlo Verović Vojaž pokrenuo je novi biznis i lansirao svoje ledene čaje. Ono što je mnogima skrenulo pažnju je to da je jedan od ukusa upravo breskva, te mnogi smatraju da je napravio ozbiljan marketinški trik na konto imena njegove bivše devojke Breskvice. Mi smo naravno bili na lansiranju i tamo zatekli veliki broj poznatih ličnosti koje su došle da ga podrže. Is that you, Gaz, pedala. Odakle ideja da se počneš baviti biznisom? To sam skoro pričao u jednom od podcasta na kojima sam bio. Baš sam evo sa prijateljem kojima sam malo predao telefon, s njim sam sedeo u Švajcarskoj. Imali smo neki sastanak za neke druge stvari i videli smo klinca nekog da nosi u tetrapku ledeni čaj koji je ispostavio se čaj od nekog repera tamo njihovog nemačkog. Ja sam fanatik za ledenim čajevima. Jednostavno je sama prirodno došla ideja da mi napravimo ledeni čaj koji će biti potpuno po mom ukusu. I od tada smo počeli baš intenzivno da radimo na tome i trebalo je celoj ekipi 15 meseci nespavanja da bi se došlo do ovog dana, konačno pravimo neku promociju. Da li si ti debutirao sve? Aminovo da može, ne može? Apsolutno sve, da. Kroz svaki detalj ukusa sam ja prošao. Da li je teže biti biznismen ili pevač? Ne znam, tako sam krenuo, mogu ti kaži da gledam da. Čekaj, i glumac, a to je dobro. Da, eto, sad je krenula i treća sezona serije u Klinču koju igra Maljušu. Opet, zavidni rezultati, nismo ništa manje očekivali. Uvek je, eto, postoji te neki tip treme, ali to je jako super prošlo, već su ljudi navikli na tu ekipu. Da li je bilo potrebno mnogo novca da se pokrene ovakav jedan biznis? Jeste, da. Jeste, ali u sve to uloženo mnogo vere pored novca i verujemo da će stvarno da se i povrati sve, ali cela suština ovog brenda nije nama da mi sada računamo koliko smo para dali, koliko smo vratili, koliko brzo, jer znamo definitivno da će se vratiti u nekom momentu, to je neizbežno. Već nam je ideja da ovo bude nekako brend koji će da više daje nego što dobija. Želimo da pravimo košarkaške trene, da sponzorišemo sport, sportiste, mlade talente, bilo to od glume do košarke, šta god da je u pitanju. Mi smo spremni da stanemo iza toga, tako da to nam je nekako primarni cilj ovog brenda, da napravimo nešto što prvi put nekome da i ne očekuje ništa. Da li što se tiče saradnje, ipak odbiraš da to bude uvek kvalitetno i besprekorno, da tu i nije važno toliko cifra. Da može da bude možda malo za nijansu manje nego što bi neka druga situacija bila, ali da to bude kako treba baš ono. Ja uvek gledam i stojim iza toga da sve što se radi mora da se radi na duge staze. Mene profit u svemu ovome toliko i ne interesuje. Kao što sam rekao, mi očekujemo da će biti nečega. Naravno, nijedan biznis se ne pravi da bi izgubio, ali čitava suština ovoga je naša želja da mi napravimo nešto što će ljudima da daje nešto za uzvrat. I to upravo ćemo da radimo kroz te aktivnosti koje ćemo praviti za publiku koja u stvari pije taj čaj, tako da većinu stvari koju mi dobijemo od ovog čaja ćemo vratiti nazad publici. Gde ste vidjeli ovaj čaj? U Austriji.
Videli smo majku i brata, da li će večeras doći devojka? Neće, večeras neće, on je mlađi. Da li je probala čaj kako mu je dopada? Nije još probala čaj, imali smo problem sa prevozom. Šaljem, pa da, već sam ja napravio neku PR listu na kome ću ja da postavim te čajeve, tako da najbližima ću postaviti. A da li se da je meteorično da predstavljaju proba, da li se? Pa, ako bih htjela da proba, nije problem i pošto. A ono što radi moj sin je trenutno možda na samom vrhu ljubavi, mogu reći, tako da i sam čaj je ipak volim to. I da li ste neka nešto njegovno? Ja sam redovno na njegovim nastupima, osim kada se stvarno sprečila zbog poslovnih obaveza. Kako to izgleda? Da li se provodi za da li pevati? Da, ja igram, ja pevam, ja znam svaku pesmu na pamet. Meni nijedna pesma, čak i kada pravi kostur od te pesme, nikad ne dosadi. Ona dobije onu po noću i onda zaista uživa. Šta god da radim, ja puštam. A da li ga savjetujete za muziku? Pa da vam kažem, ja ga više ne savjetujem zato što je on jedan formiran mladić koji zna što hoće. Kada sam davala savjet i kada je bio tinejdžer, imao je samo 17 godina. A sada ga samo isključivo podržavam i mogu nekada da mu dobacim da mi se nešto baš, da baš ne bude onako malo previše nečega. Međutim, na kraju nikad nije previše nečega kada on to radi. Da li ste već probali čaj ili ćete večeras prvi put? Nismo probali. Premijera je večeras. A zna se da smo cijeli ja oštri kad je ocjenjivanje u pitanju, tako da vidjet ćemo kakav je. Ona je čak na svoj rođendan došla na promociju. Nesam rođendan. Hvala. I šta si poželjela? Pa ne mogu da vam kažem to sad. Ko ti je prvi čestitao rođendan? Prvi mi je čestitao dečko, ajde bit ću iskrena, ali svi su prijatelji bili tu oko mene, tako da su i oni ono sekund kasnije nagrnuli svi da bi iskrali, među njima i Cale. Evo danas si tu, ali pretpostavljamo da će biti neka žurka povodom rođendana. Bile sinoć, dočekali smo zajedno svi rođendan. Samo si kada si spomenula dečka, meni si intervju rekla da je dečko iz komšiluka, pa da li je to tajna? Nije! Ovo je drugi! Nije, žalim se, to iz komšiluka je više bilo kao da šlo kad je Sladek neki komšija, tu je taj komšija i dalje sad smo drugari. Tako da nije taj. Juni, konobar iz restorana, ako ste ispratili posljednje serijale, ti konobari su me kulirali također. Dakle, šalim se, nije konobar, to više cala, to je moja interna šala za video. Uvek si tu da podržiš Vojaža i on je uvek treba tu da podrži. Da li je ključ u stvari svega ta podrška, naravno i vaš talent i sve, i vaš, i sve to što pravite, ali na kraju ipak je podrška nešto što vas nekako uzdigne i pomogne i podigne i tako da? Pa bitno je kako nije, mislim, kod mene to nekako ide i prirodno, naravno uvijek smo nekad sprečeni da dođemo fizički da podržimo ove neke stvari, ali ajde, ovo je javna podrška, mnogo je čak za meni bitnije ona privatna, tako da svakako da jeste. Da li ti je drago kada je Vojaž je rešio da pravi i košarkaške terene, napolje i tako dalje, da li ti je drago zbog te sve dece koje će danas sutra koristiti te terene i malo i biti aktivniji? Duboko sam je upoznan s ovim projektom jer lupam, ja sam čaj probao pre godinu dana, recimo. Znam šta će sve da donese i jako mi je drago zbog toga, da, tako da i zbog tih terena i zbog svega onoga što vi ne znate, ja znam da se sprema. Tako da, radujem se i jako sam srećan za njega. Zdravo, Ivane, evo čarak si tu da podržiš Vojaža. Da li to znači da se vi privatno družite ili možda može se desiti neki duet? Znaš kako, iskreno da ti kažem, nikad ne znaš. Ja sam uvek za dobru kolaboraciju, zašto da ne? Nismo pričali o tome, ali viđamo se stalno u teretani, tako da, eto. Poznam svoj teretane. Jest. Da li si probala ledeni čaj? Nisam, pa ja evo došla sam da probam premijerno ovdje. A koji je znači tvoje omiljeno piće? Znaš kako, ja nisam ljubitelj alkoholnih pića i to mislim da svi znaju, ali ako nešto moram da popijem, uglavnom, mislim, ja pokušavam da to bude voda, a ako baš nešto moram, uglavnom je to gorki list ili je to nešto što je prirodno. Ti ne znaš šta propuštiš. Ne znam, moram malo da se družim s tobom da mi kažeš šta je dobro. Ajde! Evo, koliko si ti bliska sa Vojažem? Da li si imala prilike da se čuješ? Da li si imala prilike da probaš ove sokiće? Znamo se baš dugo i zato sam došla večeras. Ovaj dan je bio sadržajan kada bih vam ispričala šta se sve izdogađalo od jutra. Slobodno. Pa, slobodno tvori se. Stvarno sam želala da dođem, da ga podržim. Volim kada su mladi ljudi vredni, perspektivni, kada ovaj posao shvataju
ozbiljno, tako da sam zaista želela da se nađem tu večeras, da ga podržim i na ovaj način. Nije možda muzički događaj, ali svakako sam osetila potrebu da dođem i da podržim. Da li si ti možda razmišljala o nekom tvom brendu ili proizvodu koje bi lansirala? Pa nije da nisam razmišljala, ali možda preozbiljno to shvatam. Koje god da sam ideju dobila, mislila sam da ili nije pravi trenutak ili da nisam dovoljno dobro razvila tu ideju. Sigurna sam da će u nekom trenutku da se pojavi još nešto. Kako je imala jedan genijalan odgovor Lepa Brena kada su pitali ko vam je konkurencija, a ona je, šta je već odgovorila, nego rekla u čemu, ili, jel već u čemu, da. I da, eto, još jedna velika, ozbiljna legenda i koleginica koja je takođe shvatila ozbiljno ovaj posao i koja se snašla u toliko uloga i naravno da bih volao u nekom trenutku ja da se posvetim možda još nečemu sem muzici. Nešto nam nisi raspoložen, da li Merkur utiče na tebe? Pa neki vajo, neki džakonije i privatni problem. Znaš koja menadžerka kaže da nisi dobar, što to znaš? Pa tako, malo se tu igrimo, ali dobro je ono, okej, okay, oprošeno je sve. Pa je problem u tebi? Ja bih rekla da je u tebi problem. U meni? Nikad. Ja sam ozbiljna firma, pa je najozbiljnija firma. A da li retrogradni Merkur utiče na tebe i kako? Koga? Retrogradni Merkur, da li utiče na tebe? Šta? Šalim se, pa ne znam, ne utiče ništa, utiče samo pare, pa je i... Ili ima? Pa nema ih, pa je sad. Trudim se malo. Sad izlazim iz humanitarnog rada, počinjem da zarađujem neki dinar više. Onako. A šta to znači, pevao si za džabe? Za džabe, baje, pa humanitarno, ja to, vidiš kako, vidiš ti to, ništa to kapiraš. Ja sam veoma, kako se kaže, kad si... Siroman. Ne siromak, baš, to... Skroman. A, skroman, kaže siromak. Skroman. Da, ja sam skroman, ja sam srednja klasa i to, mislim, najjača je firmetina, ali ono, u stečaju. Puška Nevena, sada ideš na događaj sam ili ipak ne? Pušta me, ali sad sam odlučio da idemo zajedno, tako da pušta me. Dobar sam ja, boja, šta mi fali? Ja sam miran, sve, ništa, ne brinem gluposti, primeran, sve, bomba. Gde ćeš bolje, boja, za poželjeti, ja sam ti za kuću, da znaš, za svačiju, boja. Poštovani gledaoci, nadam se da ste uživali u pričama koje smo izdvojili samo za vas. Mi vas očekujemo i sutra u isto vreme i na istom mestu, samo na Red TV-u. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Vidimo se, doviđenja!